I na koncu, samo kratko, groblje, molitva za mrtve. A, Bože moj, ja šetam s čovjekom, i završim samo jednim primjerom, šetam s čovjekom kroz, ovako, autom se vozimo, i on se tako počeo svojim nevoljama, kukati, mukama, i kaže meni, i tamo prolazimo pred jednog groblja, kaže, stani ovdje, stani ovdje. Stane on, uđemo u groblje, evo i vrijeme mi da prekinem, uđem u groblje i ja kažem njemu, znaš li ti, nije važno kako se zove, Petre, Pavle, Ivane, znaš li ti, Ivane, da ja tri puta tjedno, svaki tjedan, tri puta tjedno odem u neko groblje. Gleda on u mene. A znaš li zašto? Ja pričam s mrtvima. On gleda u mene, malo, misli da sam malo... Ja kažem, ozbiljno ti kažem, najozbiljnije, hoćeš da, da te naučim? Hoćeš da te naučim, pitan ga ja. On u mene opet čudnovato gleda, ništa ne odgovara. Ja kažem, pomoćeš mi, ali moraš mi pomoći, ako si prije. Hoćeš mi pomoć? Kaže, hoću ako... Ali ti ćeš mi, ono što čuješ, ti ćeš mi reći. Hoćeš li? Kaže, hoću. Ja kažem, ali sad pazi dobro, nije to glas što se može čuti. Ali se po svojoj zemlji razliježe jeka. Isto kad ja njih upitam, isto oko ribe, kad ih u mreži povlačiš, one ovako trepere, trepere, trepere i čuješ glas. Ja kažem sam, ja kažem, mrtvi. Ja kažem, mrtvi, a pred njih da me on čuje. Šta je to život zemaljski? Okrenem glavu k njemu. Šta kažu, šta kažu? Kaže on, ništa, ništa! Šta je to ljepota? Šta kažu, pitam ga ja. Kaže on, ništa, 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 i ja čujem. Šta je to zdravlje? Šta je to dug život? Šta je to blago? Šta je to imanje? Šta su to moji problemi? Šta je to sve na ovom svijetu mrtvi? Šta je to? Ništa! Eto, zato molite mrtve da s njima razgovarate, da vas nauče šta je to život. Ima li išta da je nešto? Ljubi Boga i bližnjeg svoga, ljubi Boga i bližnjeg svoga. To se čuje iz zemlje. I to hoću da čujete svi. Zato je ovo, drago mi je da si stavio mene ovdje da vam ovo ispričam, da ovo kažem. Da se molite za svoje mrtve. Nikada, i završit ću s tim, nikada nisam, od kad sam 20 godina, dakle i više, prošao ovim mjestom, došao ovdje na Humac, nikada, ni jedan put, a da nisam otišao u novo groblje, pomolio se za sve fratre i mrtve u njemu. Nikada. Ja s njima pričam. I sve što mi kažu istina je. Nikad mi ništa slagali nisu, a ovi živi jesu sve. eto me sutra, pa ga nema za 5 godina. Doću, napravit ću, pa nikad. Oni sve što kažu, nako je sunca mi moga, enako. A zato se vi živi, koji smatrate se živima, što prije združite s njima. Neka nam dragi Bog dade. Oživit ćete. Znaš kako ćete živiti? Kako ćete postati zdravi, laki, meki, čisti, otvoreni. Pa evo, neka nam to, dragi Bog, u ljubavi po zagovorom Svetog Ante svima